brzo samo, ja ću brzo uvijek. Sanja, ponekad sva bude plavuća. Ako ti ostane para, ovako slučajno, mada ne verujem, ako ti ostane, onda nađi neki najjeftiniji onaj omekšivač. Imaš iru za mlevenje mesa. Istina. Nešto onako čisto da nam miriš. Slobo mi rekao da ovo sačuvam za luni rođendan. Da operemo stvar. Da upakujem bunu. Anabela, pošaljila mi plazma tortu, molim te. Malo, neko za da, mene. Da, može, plazma torta i tetka bajadera. Ajde, ajde. Za 8 dana. 8. marta. Da, ti nisi znala. Hvala ti, drugarice, što znaš kad mi. Mada ne znam ni ja kad je tebi, ako ćemo ispati. Prijateljica. Meni. Sari je petog. Sari Saška petog, Saški ali šestog. Ali Saška nije tu. Pa ako Saška dođe šestog. A ne. Bravo. Svarno, mom drugare. Moje Kević, ja da ti boliš sada smo. Mom bratu je šestog. Osmog, august. Adam. Koliko ima rođendan? Ima, imaš sad. Ja, čak Sara, ja, šestog. Janjoš, Miki, Jelena. Ne znam ko još. Znam za pet rođendana. Ja, i Mina, šest. Ja, Sara je petog, ja sam osmog, Mina devetog, Janjuš 12. Miki 14. i Ana 29. Da moram da vadim drugu hemijsku iz teka. Koji se? A? Da. Ja prvog. I onda prvog godina. Te mi stvarno prvog aprila rođe? Zajeba. Ne zajeba. Spisak, napravi spisak.